će biti sigurno. Mogu i ja da ne budu. Samo se utišajte. Tišina. Reč da ti nisam čuo. Reč da ti nisam čuo da se otrezniš, ti jasno! Užas! Ti jasno! Užas, bre! Se smiriš? Da, vidim! I vidim svoje dete kako je neko maltretira! Hoće da se smiriš? Ili nećeš? Ti reci. Hoće da se smiriš? Hoće da se smiriš? Hoćeš da se smiriš, pijena budalo! Gde si pijena budala? Ja sam ti rekao, Luna! Ostavio si mi... Rekao sam ti! Hoćeš da se smiriš, pijena budalo, da ili ne? Da ili ne? Okej. Okay. Kamera samo. Kamera ti... Pička si, materina ona. Pička mi materina. Ne tebi! Što moraš tako se ponašati? Zašto me ti... Znaš gde smo na televiziji? Jebenuj! Rekao sam... Rekao sam tišina, Luna. Luna, ne zanim me gde sam! Hoću tvoje ljubavi, što mi tako? Gde ljubav, sve ti se na ljubav pravi? Rekao sam tišina. Znači, ne moš tako se ponašati, razumiš? Ma se smiriš. Ima da se smiriš, ima da se smiriš, kad ti kažem da se smiriš, ne da praviš budalu od sebe ovde. Ti jasno? Nije, nisam nikad tako. Ti nisi normalno. Čemu ovo ponašanje? Zato što me ne potražniš, čemu me ne... Luna, tu sam! Nisko. Luna, tu sam. Uvek sam tu. Ne, nisi. Čut samo kad tebi odgovara, nikad nisi tu. Nikad nisi tu, znaš da mi je včeras najteže večer na svetu. Znaš. I znaš da se trudim da budem dobro. Zato što mi ti majke stvarno, Luna, ti si majke mi. Ja ne znam šta ti ovde voliš. Da mi sestra, rođene. Pa čemu si ti pokazao jebeno da me poštoš? Po čemu što si mi dao da pijem? Po tome. Hoćeš da ćutiš ili ćeš da pričaš? Hoćeš da ćutiš? To je normalno da neko ili ćeš da pričaš, učutkuj da ovako. Upetaš gluposti. Luna, ja sam tu sve vreme. Nisi. Tu sam. Ne. Da, tu sam. Tebi tu je... sam! Kocka ti je bitnija i alkohol od mene, flaša viskija. Super. Ode ona se kocka. Nemo da ideš, Marko! Alo! Nemo da ideš! Šta pričaš gluposti? Šta je s tobom, bre? Alo! Stop! Stanim! I ti si pijen. Luna, jesam, ali šta mi lupetaš neke gluposti kakva kocka, tu smo sve vreme zajedno, šta je s tobom? Šta je meni bitnije od tebe, ajde? Šta? Kocka? Ja. Alkohol? I šta još? Ništa. Ništa, samo kocka i alkohol. Pa onda si ti top. Ako samo to imaš. Nema da mi sedeš tu dva sata, bre, bre! 10 dana, bre, ovde, ideš kući, neću ideš kući. Hoćeš iš kući? Hajde! Nemoj se držaš na mene, ali ti ja... Luna, znači, nemoj da me nerviraš sa svojim odlukama. Ako hoćeš da ideš kući, teraj se kući! Odmah! To bi ti volao! Ne, ne bih volao! Neću da te kući! Neću da te ostim ovdje da se smuša drugom devokom, ali ti jasno! Nikada! Nikada neću da te pustim da budeš drugom devokom, ali ti jasno! Nikada! Nikada! Nikada nećeš biti s drugom devkom, dok sam ja ovde, nećeš biti s drugom devkom, ti jasno. Nije to pojento uopšte. Jeste, jeste, pičko, lažeš, lažeš, pičko, jadna! Ne voliš me više da to, ali se smiješ da se ti smiješ, jer lažeš, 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 neću da te udaram. Ja sam ti rekao, pazi se koga udaraš. Neću da te udaram. Pazi se koga udaraš i kako udaraš i šta radiš. Neću da te udarim, neću. Onda se smiri. Nemoj da me teraš kući, da bi ti bio srećan, što ti jasno. Hoćeš da ideš kući? Nikad neću otići kući. Hoćeš da ideš kući? Ne, ne,
Na zašto? Ređu li ti sad da budeš srećan? Neću! Nemoj da me trpiš od do kraja. Nemoj da me trpiš do kraja, zna ti jasno? Nećeš da se smiješ drugom, da sam ja... A što si pomenula da opetiš kući nideš? Što si pomenula? Ne znam što više da radim. Šta ne znam što da radim? Ne znam što više da radim. Napila si se kao pička, alo. Ga kazniš što beži. Smiri se. Ja bi ga kaznila sad. Znači, treba da nađem drugu. Zigrava Bog. Treba i našao si je. Samo čekaš dan kad ćeš to dobro. Trenutak. Da. Beži. Šta hoćeš ti kako? Njemu nije dobro. Njemu nije dobro. Evo, objasni mi šta hoćeš. Hoćeš ja da budem kriv za naš raskid? Ne. Nego šta hoćeš? Ne raskid, ako ću vam ne prižiti. Sutrašnji, sutrašnji. Ko što sutrašnji? Što? E to hoćeš? Pitam šta hoćeš. Zašto ga smiriš, šta nam? Zašto? Kad te volim, zašto hoćeš da skineš sa mnom? Zašto? Zašto ja nisam tijela kako hoćeš da jebe da poštuješ i da voliš kako treba da me voliš? Zašto ja nisam to zaslužila? Zašto? Što? Da... Pa zašto se ako ponašaš onda? A šta ti hoćeš za mene? U takvom... Pa što me voliš najviše na sve? Zašto? Objasni mi zašto. Što se ima drugačije od Ane? Ana koja je hladna, krvna. Ona je hladno krvna. Ti si najgore. A što? Ne znam. Što? Ne znam. Što? Ne znam. Što tako misli da imaš? Zato što se tako ponašaš. Ja se ponašam. Da. Ja? Da. Ne voliš me. Ja znam da me ne voliš. I... Ne voliš me, poliješ da me voliš. Poliješ da me voliš. I to pokazujem da je tvoj neki hladnokrvni način. Ne znam zašto da me ne voliš. Šta ćemo sad po tom pitanju? Šta ćemo sad? Ajde. Ne volim te i šta ćemo sad? Ne znam. Hm? Šta ćemo sad? Ne volim te, o, okej, okay, ne volim. Ne mogu da se pomerim. Ja te ne volim. I šta no, sad? Ne mogu da se... Ajde, recimo da te ja ne volim. Treba, ti si mene ovdje izudrala, nisam, i šamarala, nisam šamarala. Jesi nalupetala. Nisam da šamarala. Jesi me nalupetala. Nisam da šamarala, nema da lažiš. I šta sad? Nikada ne bih. I šta sad? Ne bih nikada. Udarala si me po namjernu. No, nije. I? Jesi, jesi. No, nije. Nije namjerno. To samo nije namjerno. Šta ćemo sa tvojom agresivnošću bez potrebe? Luna, vidi kako su mi krvave ruke. Objasni mi. Da, zbog tebe. Ne, zbog mog dede. Ja sam te ja iskrivo. Je, zbog mog dede. Ja sam te ja iskrivo. Da, ti si. Kako? Ne znam kako, ti si. Kako ne znaš? Šta ne znaš? Ja sam se skoro... Da! Čim? Da! Čime? Čime sam ti iskrivala ruke? Pijana si, kao kurac, hoće da se smiriš? Ti si pijen. Hoće da se smiriš? Ti si, nema niko da me smiri. Nema nikog. Ne. Divlje onda, ajde. Neću da idi, divlje, ajde. Sad ti kriš meni kako sam djeti. Idi, jebi mater svima, ajde. Neću nikog. Idi, jebi mater svima, ajde. Redom u kući, šamaraj. Neću, ne. Ne želim da budem to. Šta hoćeš? Hoću da me voliš. Ja te ne volim. Ne voliš. Ne volim. Ne, ne volim. A, dobro, super. Ja želim da me voli. Ko te voli? Svi sveti ko, ko te voli? Ovoj devojci. Niko te ne voli. Niko super. Ne voli. Šta će meni ova sranja? Pa šta će tebi ova sranja? Pa što me ne ostaviš onda? Neću. Pa ostavim, ajde. Idi se jedan pešće svojom presvetom devojkom.
svi savršene. Prevaspitana. Tebi takva devojka treba, ne ko ja. Ovako kaštura, ko ja. Tebi treba takva devojka, ovako prevaspitana devojka. Što s njom ne ideš? Što ne ideš njom, nego si sa mnom? Što? Ja niti sam normalna, niti sam dobro, niti sam kako treba, niti imam porodicu kako treba, niti mi ono šta. Ona sve to ima, što ne ideš na njom onda? Što ne ideš njom? Ona je tvoja devojka za budućnost, tvoja žena. Čutiš dok me pljuje, sve čutiš, samo ti što to radiš iz plana. A, što ja radim iz plana? Čekaš da me ostaviš 7. jula, pa ćeš za njom da se dohvatiš onda tamo. Dobro, što tako? 7. jula, a? Neću 7. 14. Dobro, super, još bolje. 14. jula. Još bolje. Do 14. i onda napravimo presek ti i ja. Super. Završimo za sva vremena ti je. Super, i onda napravi dete njoj, pošto meni nisi uspala. Pa neću njoj, ali možda neko drugo. Da. Ja sam loša djevojka, loša djevojka, loša djevojka. Ti si najlošija osoba na svetu, generalno.